Ovo je trafostanica odakle se meštani Strmljena snabdevaju strujom. Kako kažu, tu je i početak njihovih problema jer je trafo od 50 kWh zamenjena upola slabijim, a do poslednjeg korisnika ima čak 4,5 km. Ja sam tamo zadnji potrošač. Ja recimo imam delimano slavinu, kada uključim slavinu, mene se sijalice gase. Taj problem je jednog prostog razloga, zato što smo daleko od trafoa, žice su slabog kvaliteta, odnosno malog prečnika i slabog kvaliteta, jer su iskidane, oguljene, to su aluminijumske stare žice koje su stavljene na mreži pre 70 godina. Kako tvrde, na njihove apele reagovala je samo inspekcija Ministarstva rudarstva i energetike. Nismo dobili, znači, da će da nam srede bandere, sve napismeno, i oni su poslali, znači, u Zaječar, i oni su preduzeli samo 8 bandere, doneli tu, i 8 drvene, 8 betonske. Delimični remont mreže nije rešio probleme meštana. Pokazuju nam da napon nije dovoljno jak za korišćenje pojedinih električnih uređaja i mašina. Pitanja kojih tište postavili smo nadležnima. U odgovoru elektrodistribucije Zaječar navodi se da je u proteklom periodu na području zaseoka Strmljeni zamenjeno 19 drvenih stubova i da su zamenjeni i zategnuti provodnici. Takođe je postavljeno i 9 specijalnih betonskih stubova. Istovremeno proveravan je napon koji je bio u granicama dozvoljenog. Radovi su bili vredni 850.000 dinara. U dopisu se još navodi da je planirano da stubovi budu zamenjeni betonskim, kao i da će aluminijumski provodnici biti zamenjeni samo nosećim kablovskim snopom odgovarajućeg preseka. Radovi bi trebalo da budu završeni do oktobra.